da život sam vrlo često ispisuje nove stranice i da mnogi od nas očekuju avanture kojima se nismo nadali, uverio se na svoj koži i naš današnji domaćin, gospodin Pavle Filip, rođeni Vrbašanin koji je decenijama živeo i radio u Novom Sadu i za koga se baš sve promenilo kada je sin otišao na studiju u Suboticu i kada se u zajedničkom životnom prostoru pojavilo malo viška mesta koje se moglo pametno iskoristiti. A kako? Pustimo našeg sagovornika da sam otkrije. Ne znam ni ja kako sam krenuo sa kaktusima, to je bilo pre jedno 20 godina. Krenuo sam u sobi 3 sa 3 i nastalo priča. To onda raslo, raslo iz godine u godinu. A može se tu napraviti, da znam, mesečna plata. Na godišnji nivou mesečna plata. Međutim, ja sam sad napravio priču da živimo od ovih mojih biljaka. I tako je od Pavla postao nadaleko poznati Paja kaktus, čija proizvodnja kaktusa i sukulenata neprestano raste i osvaja tržište. Da bi biznis nastavio da cveta, naš domaćin napustio je Novi Sad i vratio se u rodni Vrbas, gde ima više prostora za širenje proizvodnje koja zahteva sve više pažnje i vremena. Jednom sam prilikom rekao da ću sledeći put glasati za nekog predsednika koji izmisli da bude dan duži. Malo mi je jedan dan. Znaš kako? Nije samo ovde rad. Treba ga biljku posmatrati. Nije sam rad, ali treba, ima posla ne 24, nego 48 sati u jednom danu. Da bi bila lepa biljka, moraš svaku saksiju iskontrolisati, a imaš 40-50 hiljada biljaka, pa ti gledaj kad ćeš to stići da obiđeš, da pogledaš. Ja sam, verujte, s njima tu pogotovo leti od 6 sati do sumraka. Doduše, umem za vreme ručka napraviti pauzu od dobrih sat vremena i to je to. Kaktusi i sukulenti su, priznaje gospodin Paja, specifične biljke i kao takve nisu bliske svima. Pa da bismo promenili takve stavove i naučili nešto novo, poslušajmo šta su njihove specifičnosti i šta bi trebalo znati o uzgoju. Sukulenti su ove ovako biljke bez bodlji i one su mesnate, pa se i zovu mesnatice, sočnice, a neki stručan naziv je sukulent. A do kaktusi imaju uglavnom bolje i kaktusici, ima ih raznih oblika. Kod mene su najrasprostranjeniji ove opuncije. Moja uspešnost je bila u početku 20% proizvodnje, a sad mi je dobrih 90%. Tako da može se grešiti i kod ovih biljaka. Mala greškica neka i ode mast u propast. Sukulenti i kaktusu nisu sobna biljka. Da vi sad kupite od mene i cap negde tamo iznad radijatora ili negde na frižideru, već kako to ide, nego zimi moraju biti u svetloj, hladnoj prostoriji, a od marta do novembra napolje, terasa, dvorište, šta ko već ima. Znači, od novembra do marta unutra. S tim da sad, evo, ova zima mogla je negde i na terasi da ostanu biljke sa strane i ništa im ne bi bilo. Ovih minusa što je bilo, to nisu bili neki jaki minusi i bili su kratkog veka, tako da je moglo napolje da ostane. Sada, kada znamo kako ih treba negovati kada dođu u naše domove, interesovalo nas je šta je pak najizazovnije u samoj proizvodnji. Ni voda, ni grejanje nije neki trošak. One se zalivaju. Ja sad pokušavam, imam eksperimentalni deo gde ne zalivam čitave godine. Znači, iznosim napolje kiša koliko, 10 kiša koliko bude. Ima to otprilike dosta, tako da, ali to moram kod odrasli biljaka, dok kod ovih sitnih koji počinjem da radim, one možda malo intenzivnije zalivam, a sve ostalo nije strašno ako ne zalivaš čitave godine.
Po svemu sudeći, uloženo vreme i ljubav najbitniji su faktori za uspešnost ove proizvodnje i omogućuju da broj biljaka u plastenicima stalno raste. A do kog broja je paja kaktus trenutno stigao? Ne znam koliko ima biljaka. Ja sam možda prošle godine napravio novi 30-40 hiljada biljaka, to sprodao ovama, onama. Kad mi nešto treba, konkretno ja časom da prebrojim kad... Bila mi je lepa anegdoticica. Sad ćemo, rekao sam tu nekim čerci i nekim tu radnicama, ajde sad ćemo ovo da prebrojimo. One se hvataju u glavu, mislili su da će ići jedan puta. Ne, širina puta dužina i dobiješ količinu. Kada prođe najbitniji proizvodni proces, vreme je za prodaju. Stoga upitasmo šta je interesantnije kupcima, sukulenti ili kaktusi i kako naš domaćin nalazi put do tržišta. Pa, ne mogu reći sad da nešto od biljaka ide bolje, ali znam da najveću prođu kaktusi imaju kad su u cvetu ili sukulenti kad su u cvetu, onda imaju najbolju prođu, doduše tada su i najlepši. Evo je kod ove biljke koja je sad momentalno u cvetu, pogledajte. Ona je sad u cvetu. Pa raste, ko što se vidi, svuda. Svuda raste, okolo naokolo i ona je sad u elementu. Tržište mi je po celoj Vojvodini. Uglavnom obilazim ove cvetne pijace. Cvetne pijace u Novom Sadu. U Novom Sadu sam prisutan u toku 40 dana u toku godine. Onda kod obilazim Sombor, Apatin, Kulu, Bečej, Novi Bečej, Kikindu, sad da ne nabrajem, ali uglavnom na tim cvetnim pijacama. To su manifestacije od 2-3 dana i tu su onda, ima iz proleće i jeseni, to sve obiđem i tu je to. Pa, paja kaktus je već u cvetu cvećarstva poznat. Poznato je ime i dosta me znaju. Imam ja i par ljudi koji koriste moje biljke za aranžmane, za aranžiranje. Tako da sad ih evo će doći za 8. mart. Ja mislim da će oni da me posete sad svi. Prošle godine su svi me posetili, čak se i prijavljuju novi. Tako da ima se, može se raditi, ali treba raditi, imati, moraš imati prvoklasnu robu. Kad ja stavim na tezgu prvoklasnu robu, ništa ja više tu ne moram da hvalim. Sama biljka privuče mušteriju, naravno, kogod voli. Moram reći da ove moje biljke samo voli iz biljke sukulente i kaktuse jedno 10% ljudi koji kupuju cveće, znači od tih 100%, 10% koji kupuju cveće, samo 10% vole kaktus i sukulente i ja se moram naći tu. S obzirom da je svoje ime na tržištu izborio i da je njegovo ime danas sinonim za kvalitetnu proizvodnju kaktusa i sukulenata, šta su dalji ciljevi našeg sagovornika? Imam želju, ovo imam 500 kvadrata plastenika, a želja mi je da ne kažem 1500, ali bar preko hiljadarke da imam. U mom poslu je ćerka koja ovo sve već debelo poznaje, radi, učestvuje u svim segmentima sa mnom, tako da ne brinem šta će biti, kako će biti. Uglavnom, znam da će biti i posle mene sukulente i kaktusi. Šta reći, sem bravo. Očigledno je da je naš domaćin prihvatio sa zadovoljstvom novi životni poziv i da tim vodama, zahvaljujući vrednom radu, uspešno pliva. Pritom i stalno uči i sve što sazna prenosi na naredne generacije, te danas ima taj luksuz da mirno spava. Definitivno veoma poučna priča.